Propala sam u svakom smislu. Miljana Kulić se ovog jutra požalila pevaču Bojanu Saviću da nije više ona stara, a potom je otvorila dušu Kristinu Goluboviću od kojega je tražila očinski savjet. Kako da počnem da mislim na sebe, pitala je Miljana. Moraš neku drastičnu promjenu da napraviš. Da staneš sa kafom ili cigaretama ili slatko, posavjetovao ju je Kristijan. Prestala sam sa slatkim pre 10 dana. Mnogo sam propala, nastavila Kulićeva, koja se i zaplakala. Nisi propala, nego si se ugojila, odgovorio Golubović. Propala u svakom smislu, istakla je Miljana. Ti si to istripovala, nastavio je on. Uopšte ne mislim na sebe, ne šetam uopšte, rekla je Miljana, pa otišla da ispuši cigaretu i legla.